Problem dve izbora 2024. je u tome što je se Zapad konsolidovao da izvrši pomoć u opozicionoj borbi Srbije. I to je jedan od retkih trenutaka koje ćemo videti u istoriji ikada. I u tom trenutku, s jedne strane imate podršku Zapada, sa druge strane imate par procenata razlike, možete, ima šansa da se dobiju izbori u Beogradu i vi odlučite neću u Beogradu. Neću da izađem na izbori u Beogradu, dok izlazite u Novom Sadu i na drugim mestima. To je, dakle, veliki problem, velika izdaja i kada ponovo sada dođete kod tih istih političara na Zapadu i kažete im, ajde opet mi pomozi. On te pogleda ovako i kaže, molim, ste vi normalni, što je tražite od mene? To je problem. Ja na tim sastancima nekima bio, sam. Ja znam šta se pričalo, znam kakve su poruke s jedne, s druge, s treće strane dolazile. To je se desilo. To je završila Srpska obaveštena služba i zato ja Dragana Đilasa tretiram kao istorijskog Vuka Brankovića. Tako ga tretiram. Nije cela ekipa u Stranci slobode pravde Dragan Đilas. Tamo ima nekih sjajnih ljudi, ja ih lično upoznam. Fenomenalnih ljudi. Kao što je u svakoj političkoj strani, to su naši ljudi, naši građani, to smo mi. U svakoj političkoj grupaciji imaju sjajnih ljudi. Ali, u nekim političkim grupacijama, oni ne donose nikakve odluke, nego šef te partije, Dragan Đilas, što mislite da su demokratski doneli u Stranci slobode i pravde, skupili se na demokratski način o kom mi pričamo ovde, da su se tamo skupili i rekli, ajde da ne izađemo na izbore. Ako u toj slobodi i ako u toj pravdi ima nečega, onda mora da ima demokratije. Dakle, sama im stranka kaže da su ti ljudi slobodni super i pravedni. Idite pa vidite kakva je tamo demokratija. Ako verujete da je tamo demokratija, da učlanite se u tu stranku i budite deo te stranke, ne je nikakvih problema. Ja sam propali politikant iz demokratske stranke, što reče Vi ste, ja imam jedno posebno poštovanje tu za vas, zato što ste vi ostali uz demokratsku stranku kada niko nije. Najgorim danima. Da, kada niko nije, iako ja mislim da to više nije ona demokratska stranka koju sam ja nekada voleo i koji sam bio član u nekim mlađim danima i prosto to za mene nije ta demokratska stranka, ali vi ste ostali tu lojalni, tako da... Nostalgija je čudo.